Będę mógł sam, po prostu ze mną. Izađi, Matija! To! To! Bravo! To, Mare! Bravo! Odlično odbrana, da. Mogu bolje igrat, ne možeš se tam ako se se tapče mi da ne znam, ok, ne znam, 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 Ajmo,
Okreni ga! Okreni ga! Okreni ga! Okreni ga! To je bilo, to je Mareto! Bravo! U stranu! Kreći se u stranu! Ajde, Matija! Kreni, Matija! Kreni! Čoveče, kreni! Kreni, jeboga ti! Ajde! Udri, ajde be! Ajde, Matija, ajde! Umoran je, ajde! Neće bez tage.